Sinoć u 18 sati 42 minuta došlo je do železničkog incidenta kada je putnički voz između službenih mesta Ratkovo i Odžaci naletao na teretni voz koji je stajao na pruzi. Infrastruktura Železnice Srbije je odmah pokrenula istragu. Na licu mesta se nalazi se i Centar za istraživanje nesreća u železničkom saobraćaju i prema prvim preliminarnim podacima odgovorno lice odnosno otpravnik poslova u železničkoj stanici Ratkovo je usmeno priznao grešku i sada se naravno sprovodi postupak u skladu sa zakonom kako bi se utvrdili svi detalji i kako bi naravno postupak bio nastavljen onako kako zakon predviđa. 51 lice koje se nalazilo u vozu je zatražilo lekarsku pomoć, od toga 48 putnika i troje mašinovođa. Pet putnika se nalazi, odnosno pet lica, među kojima je jedan mašinovođa, nalazi se trenutno na lečenju u Somborskoj bolnici. Hvala Bogu nije bilo žrtava i hvala Bogu nije bilo težih povreda, ali je činjenica da ovaj incident zaista nešto što ne sme da se događa, iako je taj deo pruge rekonstruisan i tu vozovi saobraćaju oko 100 km na sat. I ljudi su deo sistema i ljudske greške se, nažalost, dešavaju kako kod nas, tako i u svetu i učinit ćemo sve u narednom periodu kako bi naša železnička preduzeća kroz pojačanu kontrolu smanjila mogućnost ovakvih ljudskih grešaka. Ja sam već danas uputio pismo našim nadležnim železničkim preduzećima, zatražio sam da do ponedeljka dostave predlog mera kako će se vršiti dodatna kontrola na zaposlenima na samim železničkim stanicama kako se ovakve stvari ne bi dešavalo. U ponedeljak imamo sastanak oko toga. Takođe sam zatražio da kontaktiraju sve koji su bili povređeni i da im ponude adekvatnu odštetu na koju oni imaju pravo po zakonu. I ono što je važno, to je da ćemo u narednom periodu dati dodatne napore, činiti dodatne napore kako se ovakve stvari ne bi dešavale, iako se železnički incidenti dešavaju ne samo kod nas, već i u svetu. Samo u toku jučerašnjeg dana desio se jedan sličan incident u Čikagu, posle desio u Minhenu pre 2 ili 3 dana, tako da u tom slučaju zaista trudimo se da bezbednost naših putnika i naših ljudi bude na najvišem nivou. Ono što želim da kažem, to je da su mašinovođe uradile jedno herojsko delo, da su svojim pravovremenim zaustavljanjem, pokušajem da zaustave voz i čak i iskakanjem iz voza u smislu da su dali dodatni napor, sprečili veću tragediju, tako da su ti ljudi zaista, kako da kažem, uradili jedno herojsko delo, poneli se onako kako se mašinovođe i treba da se ponesu u takvim situacijama, da svojim postupcima ili spreče ili zaustave tragediju, tako da će oni adekvatno biti nagrađeni od strane ministarstva i železnice za ono što su se poneli odgovorno i ljudski, onako kako se mašinovođe ponašaju u takvim situacijama. Ja ću već toku sutrašnjeg dana posetiti povređene i razgovarati sa lekarima.